Ovaj prostor napušten je već 15 godina. Stanari kažu da ih je strah noću ovuda da prolaze, a danju ne mogu od smeća. Iako već deceniju i po ovde nema radnika, stanari dodaju da ovaj prostor i dalje ima status gradilišta. Pitali su nas kako da se zaštite. Gradilište, a nema radnike. Zato je tu sve ostalo. Preteći šipovi, blokovi, smeće i bara. I ceo prostor neobezbeđen. Kao gradilište moralo bi da bude obezbeđeno i zatvoreno. To je podbroj 1, podbroj 2 da se privede namjeni. Sakupljaju se ovde i danju i noću rizične grupe. Pronalaze stanari gotovo svakodnevno špriceve, a događale su se i nesreće. Sitan, krupan kriminal, lokacija na kojoj se desilo nekoliko nemilih scena zadnjih 10-15 godina, ubistvo iz nehata, silovanje. Sve probleme prijavljuju policiji. Ovo napušteno gradilište nalazi se u krugu stambenih zgrada u ulici Vojvode Milenka, 500 metara od Slavije i 100 metara od ulice Kneza Miloša. Centar grada, a ruglo. Prve komšije ovog napuštenog gradilišta su zdravstvene institucije. Zgrada Vojno-medicinskog centra i Dom zdravlja Savski Venac. Znači, ovaj prostor po svim pravilima treba da bude javna površina i javni prolaz. Kako gradilište ako ekser ovde nije zakucan blizu dve decenije? Investitor je Železnička stambena zadruga 15. april. Direktor firme kaže da je detaljnim urbanističkim planom ovde predviđen prostor za stanare poput parka, a njegova firma počela je da gradi stambeno-poslovni kompleks. Da li to znači da su bez dozvole započeti radovi? Nismo do kraja dobili, znači, da kažem, lokacijske uslove za nadogradnju u tom delu, niti na kraju znači građevinsku dozvolu. Eto, to je to. Tako da to stoji. Mi želimo da to završimo. Kada su radovi bez dozvole stali, ostali su samo šipovi. Zašto već godinama prostor nije obezbeđen i kada će? Znate šta, ne možemo mi da postavimo ogradu prema vojnom hotelu i sve ono da stavimo sad ogradu. Tu su neke škole, deca povremeno jednostavno dolaze na onaj prostor. Znači, da, ali možete da obezbedite taj deo gde je samo gradilište, gde vi sami šipovi... Pa ne možemo šipovi... da obezbedimo, gradilište je dosta veliko. Ali znači, onda to... možete da srušite te šipove, ono onako je poprilično nebezbedno. Znate šta, mi sad, što kaže, možemo sve da srušimo, ali je problem... Pošto investitor ne vidi razlog da ovaj prostor obezbedi, verovatno bi trebalo da druge nadležne institucije reaguju. I sekretarijata za inspekcijske poslove kažu da će poslati inspektore na teren i da proveravaju dokumentaciju. Zakon kaže da gradilište mora biti ograđeno i obezbeđeno, a ako se 5 godina ne radi, to više i nije gradilište. Zakon je jasan, ali je u ovom slučaju po zakonu malo toga. TV Pošta, adresa za sva vaša pitanja i probleme. Možete nam pisati na naš e-mail tvpošta@rts.rs, na adresu naše televizije RTS Takovska 10 sa naznakom TV Pošta, a možete nas potražiti i na zvaničnoj Facebook stranici TV Pošte. Hvala vam na poverenju i vidimo se za 7 dana.